inverter koji imamo, to je ovaj ovdje, modifikovani sinus, 3000 W, pik mu je 6000 W. U uputstvu piše da ispod 800 W ga ne priključujemo i mi to tako poštujemo. A sada ću da uključim i frižider. Gledajte sad. Kada smo priključili inverter na akumulator, priključujemo produžni kabel u inverter. Sljedeće je, kad su napunjeni akumulatori iznad 13.5, 14 i tako dalje, tada uključujemo frižider. Imamo samo 110 amper sati akumulatora od auta. Nisu solarni. Idemo, test. 1, 2, 3. Počne frižider da radi. Sada ću vam pokazati sijalica sija. I nadam se da vam se sviđa ovaj klip, da ćete uživati i gledati moje videe i dalje. Pričat ću vam o struji i o solarnim sistemima. Inače, to je moja struka i volim tu struku. Pretplatite se na naš kanal, lajkujte, šerujte i subscribeujte za nove i bolje videe. U svakom slučaju, hvala još jednom, prijetno, sve najbolje.